tokom bombardovanja, NATO se često hvalio svojom preciznošću i pažljivim odabirom ciljeva. Međutim, zašto su 27. aprila, samo 4 dana nakon bombardovanja RTS-a, u Surdulici pogođene dve privatne kuće, to nikom nije bilo jasno. Ta prva kuća, velika, propisna, trospratna kuća sa tri ploče, podrumom, garažom, tako dalje, valjda čovjek bio gastarbajter, šta li. Bomba je prošla kroz sve tri ploče i dole, ja mislim, imam utisak, eksplodirala u podrumu među njima. Bilo je 11 ljudi tu. Ta scena mi je bila najjezivija za vreme celog bombardovanja. Ja zaista sam, možda sam u Iraku vidio nešto slično, zato što je zaista ceo komšiluk bio unakažen. Tih 11 ljudi koji su bili dole u tom podrumu su bili bukvalno razrešeni na komade. Druga kuća, malo dalje, od nje nije ostalo ništa. Ali formalno ništa. Rupa jedno, ne znam, par metara duboka, polako se puni vodom. Posle toga smo otišli u bolnicu lokalnu, u kapelu, i onda nam je, tad nam je mrtvozornik rekao, citiram, kuku ljudi, šta da radim, imam 7 nogu viška.